Ćao momci, dobrodošli u još jedan novi video. U današnjem videu želim da pričam o tome zašto se ne radi o prilasku devojci i zašto se ne radi o tome kako ćete nekoga da startujete. Ukoliko odgledate ovaj video do kraja, imat ćete mogućnost da naučite jedne specifične i neverovatne stvari koje sam siguran da vam niko nije pokazao do sada. Sve što treba da uradite jeste da se subscribe-ujete na moj kanal, jer ću izbacivati na ove tematike mnogo moćnih i dobrih videa koje ćete imati mogućnost da pogledate u budućnosti. Šta želim da vam kažem? U ovom videu želim da stavim akcenat na to, pošto mi stiže dosta pitanja na Instagramu NLP Master Akademije, stiže mi dosta pitanja kako da priđem devojci, kako da započnem razgovor sa devojkom, kako da ovo, kako da ono. I ono što želim da vam objasnim u ovom videu jeste da se uopšte ne radi o tome, o vašem prilasku devojci. Jer ljudi obično misle da će početak razgovora, da će njihova prva rečenica, ako je dobra, ostaviti jak utisak na devojku i da će devojka zbog toga odlučiti da bude sa njima. Pazite ovo, želim da se zapitate nešto. Vi verovatno imate kod kuće ujnu i ujaka, imate oca i majku, imate babu i dedu, koji žive 20-30 godina u braku i koji izuzetno poštuju, cene i vole jedni druge. I sad, zamislite ovo, šta mislite, kako je došlo do odluke da vaša majka prihvati vašeg oca, ili kako je došlo do odluke da vaša ujna prihvati vašeg ujaka sa kojim već živi 20-30 godina u braku? Evo, zapitajte se i recite mi, napišite mi u komentaru šta mislite. Da li je od vašeg oca ili od vašeg ujaka start, početak razgovora i prilazak odigrao veliku ulogu u tome da vaša majka i vaš otac reše da žive do kraja svog života zajedno? Verovatno da ne, jel tako? Ili, verovatno ako bi vaša majka ili vaš otac ili vaš ujak sada krenuli da rezimiraju neke stvari, kako su uopšte došli do toga da odluče da žive jedni sa drugima, da li bi iko od njih obratio pažnju na to kako je tekao početak razgovora? Koja je bila prva rečenica? Da li je vaša majka rekla vašem ocu: slušaj, ja ne želim da se udam za tebe, zato što tvoj start, tvoj prilazak meni nije bio nikakav. Rekao si mi ćao, ili rekao si mi zdravo, ili rekao si mi ćao, ja sam taj i taj. Da li je njegov prilazak sam imao ikakve veze sa tim da li će oni odlučiti da žive zajedno? Naravno da ne. Sada kada već znate ovo, šta želim da vam objasnim? Želim da vam objasnim da mnogi momci stavljaju akcenat i pažnju, što ću vam objasniti posle, šta je zaista bitno kada pričate sa nekom devojkom ili kada devojka priča sa muškarcem. Sve što pričam mogu i devojke da nauče iz ovoga i da naravno primene u svom životu. Dakle, šta hoću da vam kažem? Da li je zaista bitno šta ćete reći na početku? Da li je zaista toliko bitno kakvi ćete biti na početku razgovora? Da li je zaista bitno da imate jako moćnu rečenicu, pošto momci koji mi pišu poruke zaista misle da je najbitnije kada priđeš devojci kako ćeš započeti razgovor, kako ćeš započeti tu prvu zlatnu, sjajnu, magičnu rečenicu uz pomoć koje će devojka stati ovako, oduševiti se, reći jao, ovako mi niko nikada nije prišao do sada, hajmo sada da vodimo ljubav i hajmo sada da budemo u braku narednih 20 godina. To se naravno neće desiti. To se zaista neće desiti. Zašto? Zato što nije bitno uopšte kako ćete vi započeti razgovor. Ono što kupuje ljude kod vas i ono zbog čega će neko doneti odluku da bude sa vama jeste kakva ste vi ličnost. Kakva ste vi ličnost. Zato želim da skinete pritisak sa toga
da morate da kažete nešto savršeno na početku, da morate da kažete nešto što će zvučati bum, wow, jako šarmantno, jako seksi, jako privlačno. Uopšte se ne radi o tome. O čemu se zapravo radi? O čemu se tu radi? Evo, razmislite dobro. Radi se o tome da vaš karakter, vaše vrednosti, vi ko ste zapravo, zbog toga će neko odlučiti da bude sa vama. Vaše ponašanje, vaše emocije, vaš lični osjećaj, koliko ste zadovoljni sobom u svom životu, zbog toga će neko odlučiti da bude sa vama. Koliko ste iskreni, koliko znate da poštujete i da razumete druge ljude, toliko će zavisiti da li će neko biti sa vama. Koliko ste komunikaciono sposobni da predstavite sebe i da izrazite sebe na najbolji način kako bi se druga osoba povezala sa vama i kako bi druga osoba imala jako lepo mišljenje o vama, jako lep utisak koji ćete ostaviti na nju. Sve to možete da naučite u mom seminaru Master privlačnosti i Master komunikacije, ali ono što želim da vam kažem jeste da seminar koji će održati 15. decembra, online seminar, će se ticati baš ovih stvari o kojima ću sada da vam pričam. Baš ovih stvari na koje do sada niste obraćali pažnju. Baš ovih stvari koje zaista želite da bolje znate i da bolje naučite. Vidite ovako, kada mene ljudi upoznaju na YouTube-u ili kada mene ljudi vide negde i pitaju me čime se ja bavim, ja kažem ja sam NLP trener komunikacionih veština, ja pomažem ljudima u muško-ženskim odnosima, učim ih komunikaciji, u prodaji, u biznisu, u bilo čemu. Komunikacija je sastavni deo naših života. I neko pomisli, aha, ovaj lik uči muškarce kako da oni priđu devojci. Ne, ja zaista to ne učim. Zašto? Već sam vam objasnio da se ne radi o tome kako ćete vi prići devojci, već se radi o tome kako ćete se povezati sa drugom osobom, kakav ćete odnos stvoriti između vas dvoje, kako ćete zračiti u toj komunikaciji, sa kakvim osjećajem vi živite tokom vašeg celog dana, koji je vaš najdominantniji osjećaj uz pomoć kojeg vi ljudima predstavljate. Neko priča sa nekim niskim osjećajem, neko priča sa nekim visokim osjećajem, pa se drugi ljudi malo uplaše ili povuku kada pričaju s tom osobom. Znači, neko ljude otera od sebe, a neko ih ne privuče. Vi ne želite da budete ni jedan od te dve osobe. Vi želite da budete u balansu, u sredini. Znači, da budete neko ko privlači ljude kada priča sa njima i da budete neko ko apsolutno razume druge ljude na pravi način i koga ljudi poštuju zbog njegovog karaktera. To je ono što ja učim i to je ono što najviše privlači i devojke i muškarce, znači sve. Možete da se vratite u moment kada je vas neko privukao. Setite se tog osjećaja. I možete da se setite zbog čega vas je taj neko privukao. Da li je to što vas je jako dobro razumeo bolje od drugih ljudi? Da li je to što je znao kako sa vama, znao je kako, na koji način treba da priča sa vama? Da li je to što ste se pored njega dobro osjećali? Da li je to što ste imali osjećaj kada pričate sa njim da možete sve da ostvarite? Da li je to zato što ste imali velike ambicije sa tom osobom jer vam je ta osoba ostavila utisak na vas, neke motivacije, neke želje, neke lične satisfakcije koju ste mogli već zajedno da planirate u svojoj glavi i da maštate o tome kako je lepo biti sa tom osobom? Zapitajte se, da li je zbog toga? Ja sam uveren da je zbog toga i znam na osnovu mnogo rada sa ljudima koji su imali prilike da odgledaju moje seminare i koji su ista ta znanja naučili iz mojih seminara ili iz ličnih sesija sa mnom, 1 na 1. Znači, ti ljudi su mogli da nauče šta je to što privlači. I ti ljudi su također mogli da nauče kako da komuniciraju, kako da se osjećaju, kako da promene neke svoje mentalne blokade, neke svoje strahove,
neke svoje bagove koje su imali. Tako da, ono o čemu se radi, da li će biti neko sa vama, je vreme koje vi provedete zajedno, kako vi predstavite, pokažete sebe, kako se vi osjećate, kakva je vaša ličnost, vaš karakter, koji su vaši planovi, vaše ambicije. To je nešto zbog čega će neko doneti odluku i zbog čega sam siguran da je vaša ujna, vaša majka, vaša porodica, vaši prijatelji, familija, svi ljudi koji su stariji od vas doneli odluku baš iz tog razloga, jer im se svidelo nešto, neka crta ličnosti kod te osobe. Svidelo im se nešto što druge osobe nisu imale. Da li je to bio humor, ili je to bila snalažljivost, ili je to bila odlučnost, sigurnost. Neke od tih stvari moći ćete da naučite u mom seminaru koji držim 15. decembra online. Za ostale stvari koje vas interesuju, možete da primetite da uopšte se ne radi o tome kako ćete prići. Možete prići i reći ćao, šta se radi, kako je? Svako normalan će odreagovati, ćao, evo super je, uživa se, radi se ili tako nešto. Znači, ali od tog momenta kada ste već započeli razgovor, taj moment je pao u vodu i vi određujete u kom smeru će ići komunikacija. Vi određujete kako ćete se ponašati, kako ćete predstaviti sebe i na osnovu toga će neko izgraditi sliku u svojoj glavi o vama i na osnovu toga će neko steći utisak o vama koji će ga kasnije dovesti do toga da donese odluku da li želi da bude sa vama i da li želi da ima vas u vašem životu ili to ne želi. Dakle, u ovom videu sam želeo to da vam objasnim, o čemu se zapravo radi i da se ne radi o prilasku na koji svi stavljaju akcenat i preveliku pažnju. Znači, umjesto da stavite pažnju na vaš karakter, da radite na sebi, vi stavite pažnju na prilazak i sve padne u vodu. Tako da, to bi bilo to u ovom videu. Ukoliko vam se dopada ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se i zapratite me na Instagramu NLP Master Akademija. Imaćete priliku da naučite mnogo moćnih stvari koje nam slede u narednih nekoliko videa, meseci i nekoliko mojih seminara koje planiram da održim. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Pozdrav!